Zdravo, dragi moji, i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako da napravite jedno fantastično, lagano jelo koje u sebi sadrži dosta povrća i veoma brzo i jednostavno se pravi. Ovo može biti odlična ideja za vaš porodični ručak. Za početak ovog recepta biće nam potrebne 3 srednje tikvice. Tikvice smo naravno oprali i sada ćemo ih iseći na kolutove. Sada ću u tiganju sipati 2 supene kašike ulja. I odmah dodati jednu naseckanu svežu zelenu papriku i jednu naseckanu glavicu crnog luka. Onako, malo veću. Evo vidite. Posolit ću sa jednom kafenom kašičicom. Dodati malo bibera i malo tucene ljute paprike. Sačekat ću uz povremeno mešanje da se povrće fino uprži. Posle par minuta povrću dodajem 600 g pilećeg belog mesa koje sam isekla na kockici. Piletini ću dodati i jednu kafenu kašičicu suvog začina. Sada ću opet da vam kažem da tamo dole u komentarima dosta njih mi govori kako suvi začin nije dobar, kako je to neka teška hemija i šta li ja znam. Mislim, znam ja sve to, razumem i čitala sam ja o tome, ali ajde sada, mnogo njih koristi ovaj začin u kuhinji i u ishrani, pa tako da evo i ja ga koristim. Pišite mi kakvo je vaše iskustvo sa ovim začinom. Povremeno ću promešati i piletinu dok se i ona takođe fino ne uprži sa svih strana. U moju istorijsku keramičku posudu, čije dimenzije već i napamet znate, to su 22 sa 22, poređat ću tikvice. Evo vidite, na ovaj način. Kada sam poređala tikvice, dodat ću piletinu preko njih. I svuda je podjednako rasporediti. Preko piletine i tikvica dodajem jedno 3-4 čena belog luka, iseckanog ovako na sitne kockice. Ulupaću 2 jaja sa 2 supene kašike pavlake. U jaja i pavlaku dodaću 100 ml mleka i 2 supene kašike prezli. Sve ću izmešati. Sa pripremljenom smesom preliću jelo.
Od gore ću narendati malo tvrdog sira, možete i kačkavalj naravno, sve jedno je. A zatim ćemo jelo peći na 200 stepeni 30 minuta. Evo, dragi moji, moj današnji ručak je gotov. Ja ću ovako od gore dodati još malo suvog vlašca, a vi možete dodati lišće svežeg peršuna ili sitno naseckanu mirođiju. Eto, ja se nadam da sam vam i danas pomogla oko ideje za vaš ručak. Ako pravite ovo jelo, vi mi pišite, ostavite mi komentar kako vam se dopalo, kao i na sve moje dosadašnje recepte. Prijavite se na moj kanal. Ja vas sve ljubim i pozdravljam i hvala vam što ste ovaj put bili uz mene. Ćao!